U agenciji Grobari razgovaramo sa Zoranom Živanovićem, Čegijem, vođe Partizanovih navijača. Čegi, koliko ima najvatrenijih Partizanovih navijača koji idu na sve utakmice? Pa, vernih navijača Partizana ima puno. U celoj Jugoslaviji ima nas puno, ali trenutno na svaku utakmicu dolazi manji broj. Tu su oni najverniji koji idu dugo već vremena i ništa ne može nas preći, pa čak ni ovo vreme loše i ove prilike u zemlji. Mi smo nastavili za sve ovo vreme, koliko godina i rata i svega, da idemo i ići ćemo do kraja života, ali ima nas, eto tako, u kopu nekih 500 ljudi na tim manjim utakmicama. Partizan je gubio košarkaške utakmice, međutim sad je ušao među 4 najbolja kluba u Evropi. Partizanovi navijači nisu pravili incidente. Kako ste mogli da se suzdržite? Bilo je i teških poraza. Pa, pazite, mi smo uvek pričali da se razlikujemo od komšija i videli, cela javnost se uverila koja je razlika između njih i nas. Znači, mi smo prošli kroz jedan težak period, gubili smo mnogo utakmica, 8 za redom, izgubili smo i od Cibone, što je bio veliki poraz za nas, i mi smo tada, znači, pokazali koliko volimo svoj klub, i tada kad nismo napravili problem neki problem u klubu, znači tad se pokazalo ko smo i šta smo. Znači, vidjelo se koliko njima malo treba, eto, nisu pobedili u finalu i napravili su odmah problem. Znači, mislim, vidi se ko su pravi navijači. Kako ti komentarišeš prekid utakmice, košarkaške utakmice Zvezda Partizan, pre nekoliko meseci je to bilo, čini mi se? Ja mislim da to samo pokazalo koliko su bili nemoćni u tom trenutku. Videlo se odmah ko će da pobedi, ko je jači, i mislim da su samo hteli, eto, da kao izvade neku stvar, da pokažu malo pažnju na sebe, ali mislim da su mnogo pogrešili i tu i sad. Partizan za pola sata igra sa Obilićem. Koji rezultat ti očekuješ? Ako Partizan pobedi, na neki način će pomoći Crvenoj Zvezdi? Pa, mi kad dolazimo na utakmicu razmišljamo o nekim stvarima koje su vezani za nas. Znači, da se napravi neko navijanje, neka koreografija i ostalo što je vezano za navijače. A uvek želimo da Partizan pobedi, tako i danas. Navijači Crvene Zvezde s kojima sam razgovarao prognozirali su da će Obilić da pobedi 2-1, da njih ne interesuje ta titula ukoliko Partizan pomogne na neki način Crvenoj Zvezdi pobedom nad Obilićem. Kako ti to komentariš? Pa ja mislim da njihovo devijantno ponašanje utiče i na to celo razmišljanje, i mislim da je ipak bitno da se osvoji titula na kraju. Zašto bi se igralo u prvenstvu? Zašto uopšte dolaze na stadion da navijaju ako ne žele titulu na kraju?